dobrodošli nazad u Stumble Guys sa Vukom i Aleksandrom. Joj, ustani, ja danas njega nerviram, A mene pa teško iznervirati. Jao, sad ćeš da vidim šta ću ti raditi. Sad ću da ti vratim za sve što si ti mene zazvao. Ja sam mišljala možda ne iznerviraš. Prvo pravilo koje važi do kraja klipa jeste da ako se ne kvalifikuješ vrtiš spin. Ajde, idemo. Play. Joj, šta će ti radim sad? Joj, sad ću da ti vratim za sve što želim, si me nevirao. Ja želim da ti mene izdraviš. Ne smiješ da propadneš nijednom. Nijednom. Okay. Koliko puta padneš, toliko puta vrtiš spin. I možda se kvalifikuješ, ako se ne kvalifikuješ, vrtiš spin. Dobro? Znači, ja ću biti među top 2. Ne smije niko te udari. Pa dobro, pa ne možda me udari niko. Pa ne smije niko da te udari pesnicom i da te obori. A mogu ja njih? Gdje ćeš? Ne! Što radiš ti? Ne znam. Koliko vrtim? Jedan. Ja ne mogu da verujem, šta si radio? Jedan samo. Jedan. Dobro. Bože, on nije ni pokušao da preskoči onaj laser. On je išao u njega, najlaganije. Zabao sam. To je što nije išao, Ide nadalje da lidera, ali... Neće, prebacit će ga, ne. Kako se nadalje prebacit? Zato što je to Stumble Guys prevara, brate, koja ti uvek kada ti... Ajde kreni, dobro, pa ja pričam! Što zdoraš, bre? Nemoj da ti monitor postane crn. A, nemoj to tebi oko da postane plavo. Ha. Ne smeš da padneš. Dobro, to tu. Svakako. Dobro, jedan spin. Dva spina. Tu ne smiješ da pipneš narandasto. Ljubavi, nećeš se kvalifikovati, ti uopšte ne skupljaš novčiće. Ha, te ja skupljam novčiće, ha. Jao, majko, on zaboravio, treba skuplja novčiće. Ne smije tu udari kugla. Treći spin. Da se nerviram! Ne možeš da ideš, kako ideš? Kako možeš da ideš na tobogan uzbrdo, brate? Sad si samo počela me nerviraš. Kako možeš na tobogan da ideš uzbrdo? Ne znam, čoveče, ne znam. Bovi. Eto, i sad tu pokupi... Četvrti spin. Peti spin. I šesti spin, zato što se nije kvalifikovao. Kako tako ne znaš da igraš, uopšte nije jasno. To ne znam, a ti znaš da se biješ? Znam. Ajde, dođi na trening. Aha! Živac. Legendary. Dobro. Jedan, neću ti prvo leći. Za moj ljubav. Ne pada mi na pamet. Epic. Dobro, ja znam da nećemo dobiti special, znači to sam ono već kao... To kaži nećemo, sad ćemo dobiti special. No, nema šansi. A što ne da special? Ajde se kladimo. A što ne da special? Ajde se kladimo. Pitam te što ne da... Ajde se kladimo. Ako dobijemo special do kraja epizode, sljedeću epizodu ti mene moraš da... Znači, da me izurnišeš koliko ćeš me nervirati. Ali lijepo da je... Ja sam mislim će pasi jedan special pa sam sad to pružio. Ajde, važi. Ne smije tu udari prvo čekić. Prvo čekić, okej. Ne smije tu udari. Jedan spin. Ne smije tu udari lopta. Pazi lopta. Dva. Dobro, aj samo čuti malo. Pazi lopta. Dobro, ljubavi, čuti malo. Tri! Čuti malo, samo malo da odigram malo ako mogu, ako ne mogu, onda idem kući. Četiri. Dobro, pet, šest. Pet puta te udari. Polako, ljubavi, bit će još, polako, nemoj da me nerviraš. Opa! Da. I šest. Spinova zato što se nisi kvalifikovao. A, što mene grizeš? Special legendary. Epic. Ja navijam svakako za special. Special. Ajmo, special. Ništa. Tako namještano, namjerno. Most of post. Special, ništa. Baš namješta, ništa. Ne smiješ da upadneš u blato. Ko je blato? To ti je blato. A ne mogu upadne u blato. Jedan spin. Dva spina. Sada ne smiješ da padneš na tome, ne smiješ da upadneš u vodu uopšte. A to što se nećeš kvalifikovati, to ništa. Dobro, ajde da vidimo. Da vidimo da li ćeš se kvalifikovati. Ne znam, svaka mi čast. O, bravo! Mene si našlo!
Bože, sačuvaj se kloni. Znam da ćeš izgubiti zato što je ovo baš teška mapa, ti ne, ti ne znaš da igraš iskreno. Teška mapa, bro. Ne, pa ni, važi. Sad ćeš da vidiš. Znači, ovi svi znaju prečice, ti ne znaš ni jednu i ne znaš da igraš, brate, iskreno, Stumble Guys, odmah ćeš da padneš. Realno, ispašćeš iz tobogana. Da. Pa vi sad ćeš da vidiš, nećeš se kvalifikovati. Odmah ćeš tu upasti. Upašćeš gotovo. Sad će te udari, da, ja sam ti rekla. I sad će i ovdje da te udari. Ventilator će te udari. Jel moguće ovo? Ja prvi sam prvi! Lano sam prvi! Ajde da vidimo da li ćeš da ostaviš. Brate, pa je Buk prvi put pobedio Stumble Guys. Nisi pobedio, pobedio si samo drugu mapu. Ako pobedim sad. Ajde da vidimo koja je posljednja mapa. Ne smeš da pipneš ove lepljive. Joj, au, ti ćeš odmah da ispadneš. Ti uopšte nemaš taktiku. Sad će te preseče. Pogledaj šta radi. Nema taktiku, gotovo. Sad će padne dole. Op, jedan spin. I seko te. Nemaš taktiku uopšte, ali uopšte. Znači, tvoja taktika je ravna nuli, kao i tvom znanju o životu. I tvom IQ. Eto, ovo je to pretraga sad. Sam ti rekla? Ide ravno dole! Ajde, skada! Mogu sam pobjedi, mislim. Zad. Nisi mogao da pobjediš zato što... Ima bolje Stumble Guys u tebe. Nisi mogao pobjediš... Kad ćemo jedan na jedan. Ja... NE! Izvini, uzmrzim deset. Brato, sad će mi vratiš pare, sad pazi što ti kažeš. Uplaćaš mi $10 na Stumble Guys. Zašto? Zato. Učastim te ručak. Ne, uplaćaš $10 na Stumble Guys. Ne. Uplaćaš $10 u Stumble Guys. Ne interesuje me. Dobro, ne interesuje me. Šta mi je, šta vrtiš 10 spinova? Pa važi, sad će vidiš kad ti budem uzela karticu, sad će vidiš. Ma šta će vidiš kad ti budem, brate, uzela kompjuter i cijelo stanovništvo? Važi. Uzim ti cijelu kuću. Dobro, ja sa tvojom karticom mogu kupim novu kompjuter. Ja sa tvojom karticom ne mogu kupim ni žvaku. Pa dobro. A što neće Epic da pade nikad? Special. Epic! Stani još nešto. Stani, čoveče! Beži! Uuuu, ovo je baš bilo blizu. Ajmo, special! Pogledaj kako je blizu. Baš je blizu, brat. Hvala special ima na večera. Neće pasti. Dva legendarija. Da, ali ja nismo imali. Special! Nema. A što ti uopšte ne navijaš? Ne smije da te udari ovo sada. Pa teško da me udari. Pa pazi, pa teško da te ne udari kad ne znaš da igraš. Kad nemaš... Prvo što igram Stumble Guys bolje tebe 5. A, važi, druže, nemaš pojma, vidi kako ne znaš. E, znaš šta je najgore od svega? Tebe ovo uopće sad neće udariti zato što ti ne možeš ni da dođeš do tamo. Dođeš mi spin, mene nije udarilo. Ne, dođeš mi spin svakako zato što smo se na početku još dogovorili da ako se ne kvalifikuješ te vrtiš spin. To je bilo zanimljivo. Ne, to važi za sve. Pogledaj. Evo gledam, evo recimo šta da gledam. Round over. Game over za tebe. Okej, my friend, okej. Game over. Drugari, jel želite da igramo Vuk i ja jedan na jedan? Da vidimo ko je bolji, iskreno. Šta? Zna se da neće pasti. Vuk video special skin u spinu i odmah ko... Opet isto. Znači, ne smije tu udare ove prve kocke što se pomeraju. To je lagano. Ajde, čekaj, prvo ti dođi do tih kockica. Ajde, dođi. A pazi, ne smiješ da padneš dole. Mislim, moram ti govorim tako, pošto tvoje znanje u Stumble Guys je stvarno nula. Pa bolje moje znanje u Stumble Guys nego tvoje u životu. Vidi, još te udaraju. Pa ja ne bih to trpela, iskreno. Ja bih nabio u glavu, tako? Pa realno. Ne znam ni da koristi emotove, ne znam ništa. Mislim, stvarno... Stumble Guys... Prekini. Užas. Prekini. Ne da ne znam da igra, nego prekini! Sad će ga raspizdi ovo. Prekini! Nijednu krunicu nisi dobio. Brate, šta će mi krunica? Nijednu jedinu krunicu nisi dobio. Šta će ti, to znači da si pobedio. Stvarno? Da. Koliko, pitajte Vuka koliko ima krunica u Stumble Guys. Čekaj, ako ćemo stakvit ćemo po tome ko ima više krunica u nekoj igrici, brate, ko ima više iskustva u životu. Više, počne se nervira. Nula, brate. Pa šta treba da mi bude? Nula. Da se nema što nema krunica. Baš onako loše da se osjećaš. Došao si ovde. Ti se svakako ovde malo loše osjećaš. Ti si ovde došao nespreman potpuno. Znači, ovo je stvarno blamiranje, stvarno sramota.
Ne smije da te udari, čekaj, dobro. Ne smije da te udari loptu. Znam da. Jedan. Nije mu udarilo. Jeste, dva. Dva, samo udarilo. Dva, ajmo. Dobro, ja znam da ti imaš zakasnele reakcije, tri. Če se s tom uvezi? Ne, ne, imaš za... Prvo imaš... sam se mogao s tobom pa sam te upoznao. Pa ja da sam loša, ti ne bi bio sa mnom u vezi, tako ja, da. Dobro, bolje, tri spina, tvoje reakcije su iskreno bile malo zakasnele, ali dobro. Mislim da se sad nećeš ni kvalifikovati, realno. Ne. Ti se nećeš kvalifikovati. Nemam ljubavi, brate. Četiri spina moraš da vrtiš. Pa dobro, kako se sad iznervirao. Mislim, ja bi se osjećala na tom mjestu loše da treba da igram Stumble Guys, da stvarno ne mogu ni jednu krunu da osvojim. Realno. Baš glupo, realno. Došao ovdje da igra Stumble Guys, ne može ni jednu krunicu da dobije. Prekini. Epic. Prekini. I pogledaj se. Prekini! A vidi, ja kad igram, dobro, ja čak i dobijem... Smaraš. Ne, ali ja kad igram, ja čak i dobijem special. A ti ne možeš ni special dobro, da dobiješ. Dobro, smaraš, brate. Smaraš, brate, ne da. Ne smaram, brate, mislim, ne možeš ni special skin da dobiješ. Smaraš! Smaraš, šta te sada gledam? Osti me vidu, brate, igram zato što volim da igram. Igram zato što sam te naterala, ajde što sam te naterala, nego ćeš još i da uplatiš pare. Smaraš, što, brate, okej. Okay. Važi, ljubavi, važi. Zato što važi. Si mi potrošio sve spinove. Nisi ni jedan special dobio. Eto, nisam, eto, šta ćemo sad? Pa, užas! Niti imaš znanje, niti imaš sreće. Šta pa, imaš, brate, sreće onda? Sreće nema sigurno, sreće stop, nema sigurno. Ti imaš sreće, jedino što si sa mnom u vezi, ali zbog igrice... To mi je tuga, igrice, to mi je tuga doživotna. Da, tugica. Ajde, opet, ne smete udari, čekić. Ajde, nemoj da te udari lopta ni jednom. Ni jednom. Okay. Ni jednom. Ni jednom. Ni jednom. Ni jednom. Ni jednom. U redu, razumio sam ni jednom, brat. Ni jednom. Jedan. Jedan? Jedan? Vidiš da se hvali što je prešao prvu mapu. Do finalne runde nisi ni došao. U da, izvini, jednom si bio. Hvala Bogu. Jednom, koliko znači, smo ja, igrali? Znači ti igraš dvije godine i osvojiš jednom u nikada, ja igram, igram drugi važi. Put. A igram drugi put, šta je ovo, recimo. Samo ne smije da te udaraju bubamare i ne smije da te udari ovo što prska ovaj slime. I ne smiješ da ispadneš van ringa. Iskreno znam da ćeš ispasti van ringa odma, jer je ovo jedno od najtežih mapa. Pazi bubamare, pazi bubamara te juri, pazi bubamara te juri. Pazi jurite bubamara. Pazi jurite bubamara. Jurite bubamara, pazi. Evo je i crveno, one su najteže. Pazi! Op, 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 op. Oh my god, oh my god, udarila te još jedna bubamara. Ajde, ja sam dobro. Van ringa. Ne, ne, ne. O, oh, goodbye. Dobro, nemo, goodbye. Koliko treba svrtiš spinova? Jedno, tri. Tri. Ajmo, special. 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 Legendary. Nije, čak i epic. Special, special, special. A što ti uopšte ne navijaš? Special, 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 special. Boš ti, pa da, nemaš sreće iskreno. Sada te udari ovo nijednom. Znam. Ako te udari ide spin. Ne zna tehniku, ne zna trikove, ne zna ništa. Dobro, ne smije da te udari ovo. Znam. Opa! Ne smije da te udari ni to. Znam. Opa! E ovdje ne smije da te udari ovaj... Kamion. Ne, nego bomba. Pazi, bomba. Bombastično. Pazi. Bombastično oko sa strane. Kriminalno uvredljivo oko sa... I te ja ne mogu da verujem. Ja sam skliznuo, brate. Buk, ja mislim da je Buk danas potvrdio da je njegovo znanje u Stumble Guysu ravno nuli. Što je ravno nuli? Što je ravno nuli? Ne kapiram. Što okej igra, šta pričaš, brate? Nisi došao ni jednom do finalne... Jednom si došao u finalne. Pa šta? Ali samo jednom pa si došao do finalne runde. Pa šta? Ali tvoje pa znanje u Stumble Guysu je nula. Tvoje znanje o svemu, u životu svemu Stumble Guysu je ono, jedan veliki minus, brate. Yes. Nula. Ajde da zavrtimo jedno 10 spinova. Epic, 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 za... epic, epic, epic. Za Vukovu sramotu. Ovo je sve za Vukovu sramotu što on ne zna da igra. Ti ga opet epic. Pa dobro, nema veze, ja sam samo htjela da potrošim sve pare da bi ti meni, mislim da bi ja sad preko tvoje, da bi ja sad preko tvoje kartice uplatila novac. Ja nemam kartice. Imaš, znam ja dobro koliko imaš i šta imaš. Nemaš ti ništa. Ali nema veze, pa... Sve duplikati. Ajmo, special! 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 Epic! Special! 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 Uuu, a ovo je bio jedan koji nema. Se ne special,
Special! Special! Kako ima na toj krugli? Samo jedan taj special? Ne znam. Ili dva? Mislim da ima dva. Special! Nema veze. To je to za ovaj klip, nadam se da vam se svidio, ako jeste i ako želite još da nerviram Vuka, bacite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Šta je problem? Fuj. Fuj. E, ćao.